Pa meni roditelji govore da sam bila mirna, da sam onako bila poslušna i da sam bila samostalna, kako od malena, i da nije bilo teško, ne znam, voditi me sa sobom po kafićima, po sastancima, čak sam i na nastup išla sa njima i u emisije i mislim, sad ja ne mogu baš da znam da li je to istina skroz, ali verujem njima i smatram da što bi me lagali, mislim, ono, znaš kako si roditelji kukaju, ja prvo kad kažem, ono, ja, nemirno dete, to, verovatno bi rekli da sam bila, ali kažu da, eto, među meni i Nine, kad gledam ovako, meni i Ninu, ja sam za Ninu bila, zlata. Pa, mislim da nisam išla dugo u vrtić, u smislu nisam išla odmah kao sad što je da moja tjerkica. Čuvali su me dugo u porodici, to znam da su moji kada su putovali tako, pa ne znam, po mjesec dana imali su turneje u Australiji, da sam tada bila kod tetke i tako dalje. Uvijek sam bila ne u sklopu porodice, to je baš bilo onako lepo sećanje, jer sam bila okružena svojim braćama, sa starima, bila sam onako u sklopu Jedan tačin. familije, da, i uživala sam zapravo, bila sam ono s njima, pošto su najčešće roditelji radili kada su bili ti praznici. Ono kada je zapravo i najlepše da budeš sa Sa svojima, oni su porodicom. tada radili, ne znam, Nova godina i tako to. Onda sam ja, sveća se, stalno bila kod familije i uvek sam ne znam, uvijek mi je onako falilo mi taj najvažniji deo da budu oni sa mnom, a i znam da je njima bilo mnogo teže i sad ih nekako razumem kada sam ja roditelj. Ja ne znam kako bi se ja osjećala sad sutra da je neki praznik i da nisam pored svoje tjerkice, Vjerovatno, da nije naravno, bilo da. slavom I znam dežnju. da su uvek to nekako onako, teže uvek da se iskupe, znaš. Aha. Donesu uvek neku ono moju omiljenu igračku. Čak sam jednog, tad sam zapravo dobila prvog psa. Uvijek sam žela da imam psa i da me su došli tad iz Australije, kada su bili najduže mjesec dana. Vratili su se i eto, sutradan su mi donijeli, kupili su mi psa mog prvog bubija na Dezera. I ja sam tad bila ono kao, ono, oduševljena, kao Trestnuta. sve oprošteno, kao samo da se mi ispunili najveće želje da imam psa, E, tako jesi da. se posle upisala u vrtić ili nikad Jesam, nisi? U jesam, koji, da. ako se sećaš, i kako ti je bilo? Uf, pa u koji sad ne mogu da setim kako se zove, znam da je Nije bitno. bilo tamo gde smo živeli, to je Rakovica. Prelepo mi je bilo, uvijek sam nekako, ja sam inače po prirodi jako druželjubiva, komunikativna osoba, volim da sam u društvu, nisam onaj kao samoća i to sama za sebe, nego volim jedno samo da sam okružena ljudima. Sećam se sigurno da mi je bilo lepo, da sam imala sam puno drugarica i uvijek sam voljela da se igram, da se družim, da idem po kućama, Znači, oni nisi kod bila od onih mene, deca kod koje njih. plaču, deca, postoje deca koje i dan Ne, danas ne. plaču kad ide Ne, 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 vrtić. nisam i ni mi, evo sada, i ona koja je još uvijek ona jako mala i dosta vezana za nas, buni se ona kad mi nju ostavimo, u smislu ona kao napravi neku facu, ima tu neku facu kao, pozvano, mama, kao, ali ne, plače, nije ono dete koje histeriše, vrišti, plače što se odvoje od roditelja, zato što znam da i ona jako voli decu i mislim da eto, to nam je onako zajedničko, Da, da je u društvu. Pa dobro. imala sam par mjeseci, Pa to, nisam znači... čak ni godina imala, moja mama ajde, čini mi se da ne slažem, neki period dok je trudna bila u Švedskoj, tamo se porodila, jer tamo je tamo i tata bio, on je radio. Tad su, mislim, ona je tamo morala da se ono kako kažem, Pa da uzme trudničko, tako je, verovatno. da Da. se povuče i da on je nastavio bez nje da radi i onda kada se ona porodila, on je došao, čini mi se, u Švedsku da me vidi i to, onda posle par meseci su se preselili u Zemun, tamo Aha. su zapravo živjeli zajedno i tako tu su Znači mi ti si imala ostali. nekoliko meseci. Osnovnu školu si upisala u Beogradu, je li Tako tako? je, da. Kako se zove osnovna škola? Nikola Tesla. Nikola Tesla. Kakav si bila đak? Odličan. Jesi voljela da učiš ili... Volela sam do nekog perioda, dok se nisam prvi put zaljubila. A to je u kom razredu? U 8. razredu. Bila sam odličan đak, čak sam, ja mislim, do hajde slagaću možda, 6. imala sve petice. Samo, ne, lažem, iz matematike nisam nikad imala peticu. Ne, nisam nikad volila matematiku, to mi je onako bilo kao nešto najgore, na silu da moram. Imala sam čak i privatne časove i moji su radili sa mnom stalno. I ne vredi niš kad nešto ne Nije voliš. ti išlo Nije mi prosto. išlo i to je to. I tu jedino, mislim, taj privat nisam imala peticu. E onda posle sam se zaljubila
I onda sam počela malo da zabušavam i da mi se ne ide u školu i hoću da ono, leptirić u stomaku i malo sam se, pošto on je bio iz mog odeljenja i onda sam ono kao htjela kao da budem važna, bitna, pa papirići, pa dopisivanje, tu sam počela malo onako da popuštam, ali dalje sam bila odlična, nisam ovaj, bila ne znam koliko loših džaka. A jesi rekla mami kad si se prvi put zaljubila? Naravno, da, mama uvijek je sve znala. Pošto kao postoje danas, djeca koja prosto ne govore da, sve svojim roditeljima. Pa da, ima. Pa sve to zavisi kakav odnos imaš od početka sa svojim roditeljima. Ja sam uvijek imala otvoren odnos, prijateljski i dan danas isto ko što je pričam, pričala sam joj i tada. Čak sam tad i više, tad smo i živjeli zajedno, bila sam ona koja se prvi put i uvijek sam željela eto, da ona bude upućena i da me savjetuje, da jednostavno zna što se dešava u ovom životu. To mi je prva veza. E pa to, bili ste zajedno? Da, 2 godine smo bili zajedno, da, to mi je prva veza i slatka veza, jako lepa, lepe uspomene. Jel možemo znamo njegovo ime ili ne? Kako pa moj, Luka se zove. Luka. Da, pričala sam ja, čini mi se i u realityu, nemam ja taj problem. Mislim, to je stvarno super, dobar dečko. Dan danas kad bi ga srela, mislim, to su ono, znaš, kao klinečka ljubav. Nema tu šta, uvijek ostali smo super odnosi. Mi čak smo se i družili kad smo se kao razišli, ajde kažem. Kad smo jedno drugo odrasli i prevazišli, znaš ono to kako to ide, stvarno ono, to je baš... Pa to je ona čista prva. Prva, ono kao klinačka i onda ono, mi smo čak raskinuli, ono bilo je kao, znaš, kao neki dogovor, ono kao, znaš, ajde kao, ne, nismo mi više nikakve ništa, nikakva drama, ništa, kao što bi sad kao s nekim kad raskinuš, pa nije ti pa dobro na i to, da, na aparatima i to. Ne, to je baš bilo onako klinačko dečije nešto. Strani Ma ne, nisam ja nikako strani, inače nisam takav tip, volim da sam glavna uvek, volim da sam u centru pažnje, veoma i dan danas. Uvijek sam nekako, ajde kažem, bila glavna među tom kao ženskom grupom. Mm-hmm. Uvijek sam željela da budem kao, kad su bile te, ne znam, kao ide predstave, onda su ti bili kao plesni, kao nastupi. Ja sam naravno uvijek se tu javljala da budem glavna vođa, da ja budem tim grupe, da igram. Mislim, ne zato što zaista sam to i voljela i što umem da plešem. Da. I uvijek sam ja na svakoj, svim ti predstavama uvijek sam bila ja, ono, imam sve te klipove na danas. Ja sam ono, moja ja i moje devojke koje igraju sa mnom i to je ono bilo, ne znam, ona tad Ruslana i kako tako ne. To, da, sve te trendove sam ja pratila, Britney Spears i tako dalje. I da, neću da te lažem, zaista sam užela da budem kao kolo, ona kao sve glavna. Mislim, možemo roditelji da kažu, pravila probleme kada dolazi u školu. Jedino, ajde kažem, bila je situacija kada mene jedan dečak udario i ona mama došla, seća se kako je bila besna, u školu je bila pozvana da joj to kao kažu, da pozivni su bili njegovi roditelji i moji roditelji. Ali ja, a što ti udario? Pa ja ne sećam se. Znaš šta, deca umeju da budu jako surova, ima nas raznih i mene su, nemoj da kažem da su mi svi uvijek volili, pogotovo što sam uvijek bila nekako, ajde kažem, neću kažem ružan pače, ali bilo je, zaista, a što je najgore, bilo je i nastavnika koji me nisu voljeli zbog toga. I uvijek sam samo ono kao malo izdvajala, ne jer sam ja tako žela, sam se ja ponašala drugačije, nego jednostavno ljudi su tako, opet kažem, ima nas raznih. Da li to dolazi iz kuće, da li je to jednostavno takvi smo, rodili smo se takvi. Dešavalo se da me deca gledaju popreko, da ih nerviram kao pojava i sve teže prihvataš i teže se onako prilagođavaš takvim stvarima kada si mladi, kada si, ajde kažem, dete. Ne mogu sad da kažem da sam preživljavala neke strašne stvari kao što se nažalost danas dešavaju. Mogu reći da je moja Nina, sestra, preživljavala mnogo gore stvari od mene, kako kažem, kako se menja i vreme, tako se menjaju i ljudi i deca i evo ja sad gledam, možda sad menjam temu, ali evo moja sestra Blankica koja ima 9 godina danas, jako, nažalost, ona uopšte nema drugari, u smislu možda ima, da kažem, jednu, dve drugarice s kojoj može da izađe da se igraju, ne znam, šmurke, ja znam kako sam ja igrala. Po ceo dan mene mama nije mogla u kuću da uvede. To su bile aračkinje, baračkinje, žmurke, lozinke, imala sam veliko društvo, puno dece, puno ljudi, puno svega dešavanja, telefon nisam imala tada. E pa po tome hoću ti kažem kako se vremena menjaju. Danas moja sestra nema s kim da se druži, da iđe napolje da se igra sa loptom, nego gleda u telefon. Nema djece napolje, upravo tako je, gleda u telefon, a ja sam u njene godinama sve... Na ulici, totalno nismo ušlo svi bili tako na ulici, je, nisam ulazila u kuću, što je mnogo zdravije, mnogo bolje za razvoj i sve u tom životu. E pa tako isto što tiče tog nasilja, hoću da kažem da nekako smatram da je kako vreme prolazi sve gore i gore. Yes. Kad sam ja bila mala,
tada je više bilo, ajde kažem, to neko kao gledanje popreko, dobacivanje, to kao što je psihičko. Šta? Pa svašta, ne znam, vidi ova mala, da li su me stalno su me lupali po čelu. Dan danas ljudi imaju nešto protiv mog čela, ne znam što im smeta moje čelo. Mene je moje čelo lepo, ja sam jedinstvena, roditelji moji imaju veliko čelo, ja sam ne sledila to. Pa kao čelava, pa su me udarali stalno po čelu, kako prođem, tako me neko zrekne lako po čelu. I to je bilo kao njima smešno. Pa je strašno, ja tako nisam... Nije to strašno u smislu, ljudi doživljavaju mnogo gore stvari. Neka tako nepotrebna poniženja. Pogotovo kada si mali, kada znaš, ono, mogu da ti poljuljaju kao to neko kao samo ti. Samopouzdanje, tako je, da. Koje tek treba da, koje u stvari tom periodu gradiš da, negdje. Da. Ali nije mene to, ne znam, zaista me nije toliko to remetilo, jeste me smetalo, ja sam se žalila stalno kod kuće to da mi smeta. Mama je stalno ono kad ide na roditeljski govorila, ako možete, molim vas da kažete toj deci i to, ali ne znam, nekako, nisam pravila frku neku veliku oko toga. Opet kažem, mnogo mi je teže padalo to što su nastavnici imali, ne svi, neki, imali tu kao, ne znam, to izdvajanje mene, kao, ne znam, pa kad su moji, ne znam da li mama, tata koji je bio tad u realitiju, koji ne znam koji je to razred bio, onda dođu pa oni kao tu komentarišu na sred časa, pa kao prebacuju meni što su moji roditelji u realitiju. Znači ono, toliko ružno, ajde dete, nego odrastao čovjek koji je, ajde kažem, pritom tu ima svoj svoje zanimanje i kaže ti hoćeš mene da naučiš nešto, ti treba da si tako da budeš pedagog, da ja naučim od tebe kako ne treba ili kako treba da se ponašam i ti dođeš i mene ponižavaš na sve časa i... A šta kažeš, šta pa kaži? Ne, jednom je bila situacija, čini mi se da je bila matematika, baš to što ne volim. I ja sam nešto rekla kako ne mogu da naučim to, kako mi ne ide, iskreno sam nekako odnosno. I ona je meni, nastavnica je bila, ona je meni neka kao, pa naravno da ne možeš kao, i ja ne bi mogla kad bi mi mama bila tamo negde kao, u reality i ili tata, ne znam iskreno ko je tad bio u reality, da li je bilo mama ili tata, kao ne bi ni ja mogla kao da imam kao takav život, kao da mi je tamo kao neko ili ne znam, bila je situacija kao pa, kao pa, da, pa kad ti se mama tamo, ali kad ti se tata tamo nešto, sad da se ne izražavam ružno, ali onako baš, znaš, za jedno dete, onako, odlatno. Pa ne sjećam se, verovatno jesam, ja sam inače tako malo osjetljivija i kad me neko uvredi, neko ponizi na takav način, sigurno sam se osjećala jako loše, ali nisam ja sam ono dete koje vole neko malo da prećuti, nisam volila da sikiram svoje roditelje i da im to prenosim. A nisi govorila? Nisam govorila sve. Neki tako zbiljne situacije, tipa kad mi udario dečak, naravno da sam prenela, ali da tako te situacije, da pravim probleme, da znam kako će oni da reaguju, da dolaze u školu, da se svađaju, da naravno da odbrane mene, što i ja danas bi su to radila. Nekako sam volila ovdje prćutim, da, znaš, kao nema veze, ajde proći će. A je li to bilo u srednjoj školi, ili tako? Ne, u osnovnoj. U osnovnoj. Dobro. U srednjoj naprotiv, baš nikad tako situacija. Ajmo u srednje škole. Koli si srednje? Srednju sam završila art i mediju, umetničku školu za glumu. Ne znam kako da ti kažem, to je privatna škola i mene mama baš zbog tih razloga je upisala u privatnu školu. Ne želim da ponižavam bilo kakvu školu, niti da pravim razliku, ali zaista sam tamo bila maksimalno zaštićena. Što su deca bila maksimalno korektna i normalna pre meni, profesori koji su bili savršeni i predobri i bila sam čak nekako prijateljski nastrojena prema njima, čak sam s nekima bila dugo u kontaktu nakon škole, tako da zaista u toj školi sve najbolje, najljepši, to mi je najljepši period u životu. Ne znam, nekako nisam se skroz ponašla ja u tome, ja sam tad to volila, ja sam nekako uvijek volila samo da je nešto javna scena, da je to umetnost, tako je, da li je to ples, da li je to gluma, da li je to, da kažem, to neko pevanje ili slikanje, šta god, ja sam zato i upisala tu školu. Ja sam inače ta škola kad se pojavila, ja sam dvije godine pre toga, mami je rekla, pošto sam pratila one filmove High School Musical i to su moje omiljeni film, ja sam uvijek želala da budem u takvoj škole. Idem u školu koja ima ormariće, koja ima muziku, koja ima tako te priredbe, predstave, da se metkim filmovima. Tako je, da imamo uniforme i tako to. E, ona, bože, kao da mi je Bog, ono, posle dve godine pojavila se reklama na televiziji, upis art i medija, nova škola, sve takav način. Mama moja rekla, ići će ti u školu, garantujem ti. I tako je bilo. I zaista, mnogo mi je bilo lepo. Pa sa tim naslovima, to sam se, ajde kažem, nekako teško mi je padalo što su svi uvijek nekako mogli da budu upućeni u moj život.
šta se dešava, ko koga tu dira, šta se tu dešava tačno, sitnice, detalji, pa onda on kaže, ona kaže, pa se javi neko tamo treći iz porodice, pa uvijek neki ratovi, uvijek neke svađe, prepucavanja. I zaista mi je bilo teško to da prihvatim, jer sam želela da nekako ne znaju baš svi sve u mom životu, u mojoj porodici, a uvek se sve znali. Onda dođemo u školu, ljudi me onako gledaju, pa pitaju, pa i zanima, pa ja to moram da odgovaram, pa moram da se pravdam, pa da... Znaš, teško je, zaista je teško. I kogod su moji pokušavali da me zaštite, opet ne možeš, ne možeš, evo ja znam po sebi. Ja ću uvijek imati tu potrebu da zaštitim svoje dijete, ali nekad neće biti do mene. Mm-hmm. Nekad će nešto da izađe što ja neću moći da kontrolišem, što neću moći da zaustavim. I ona će sutra možda imati neki plan zbog toga, a ja... Zato što su roditelji jadne. Tako je. Najteže mi je palje, kažem, palo taj period ajde, u mom životu kad sam... Pišemo kad sam bila mlađa. Da, jer definitivno je razlog mojih roditelja. To je nešto što... Dugo mi je trebalo to da ono kao... da progutam, da stvarim, da shvatim da se to zaista dešava, a pogotovo što se to sve provlačilo dugo, dugo godina po novinama, pa intervju i pa onda ona kaže svoju stranu, on kaže svoju stranu i onda na sve to ljudi, deca prilaze, pitaju zašto, kako, zbog čega, podsjećaju. Kako si ti imala godine kad su oni razveli? Slagat ću ti. Mogu da izgooglam, nije problem, nego... Pa ne znam, možda 12-13, mm-hmm. tako no, nešto. No, znači osjetljive godine. Da, najgori period, bukvalno. Znam samo da, ono, da mi je to baš onako teško palo i da, ne znam, to je nešto što će uvijek onako da mi bude kao... Teško zbog da. Toga, jako je prošlo dosta vremena, nekako ti imaš svoju porodicu, jasno mi je. Pa dobro, nešto ne mogu da kažem da nisu uvijek pazili i da su zbog toga možda loši sa neko da ih osudi zbog toga. Nekad ne možeš da kontrolišeš situaciju koliko god ti to želeo i koliko god da ti je, ajde kažem ja nema zbog deteta, nekad jednostavno ne možemo da kontrolišemo svoje emocije, svoj bes i svoju ljutnju i gotovo kad su tu neke ozbiljne stvari u pitanju, nije to sad kao plašali smo se oko čaše, znaš, ko nije sklonio čašu, tu su ozbiljne stvari, ne znam, prevara, narkotici, sada ono, to nasilje i tako to nekako ne možeš, to su ozbiljne stvari, nekad ne možeš to kad je sad ću da prečutim to, da sačekam da Luna nije tu, da Luna zaspi, da ode ne znam, u školu pa ću da kažem ili da uradim to što osjećam, znaš, zato su to ozbiljne stvari, opet kažem, ne opravdavam, ja bih voljela kad bi svako mogao da poštedi maksimalno svoju decu, u smislu da kad ima bilo kakav takav nagon i potrebu, da to deca ne proživljaju. Jer ja znam iz iskustva da to zaista ostavlja posljedice. Uglavnom sam bila u svojoj sobi. I da li je to muzika ili neka igra, da, ili... Dobro, taj period sam slušala ono, dosta muziku, imala sam neku svoju omiljenu grupu, pa znaš, ono, i znaš šta, džabe, i kako ti pokušavaš da ne čuješ i ne misliš, znaš da se tamo nešto dešava i teško ti samo čekaš da uđe neku sobu da kaže sve ok, gotovo, ili ajde izađi, nemoj, znaš, čekaš samo taj trenutak da ono da kažu da je prošlo i ajmo dalje, znaš. Bila si mala, jesi branila mamu? Pa, nisam, iskreno ti kažem, bila nikad u situaciji da mogu da je odbrinim, kao da sam bila prisutna, da ja kao budem između njih dvoje, ali branila sam ja da kažem verbalno, ono kao, kad sam saznala neke stvari, ono kao dođem pa kažem tati ili obrnuto. A uvijek se osjećaš krivom i uvijek ljudi, tako znaš, ti ljudi koji tako to osuđuju i gledaju te tako, uvijek oni te naprave i hoće da se ti osjećaš kao loše zbog toga. I to je meni odvratno što toliko su ljudi, ne znam, danas su još više, ono, samo da osude, samo da te popreko pogledaju, da te upute ružnu reč, da te kritikuju, da te onako... ponize, znaš, nikad nikakva podrška, razumijevanje, retko, jako danas da imaš neko ko će ti ono kao uputiti ruku i reći razumem te, bit će sve u redu, to je jako retko. I samo potrebu da pobegneš, da nestaneš ta lica zemlje, da u nekim momentima ono, čarobni štapići, aj samo me izmestite negdje, ja ne mogu više ovo. Naravno, mnogo puta, naravno da jesam u tim situacijama, to pogotovo kad sam, kažem ti, kad sam kao ono, kad si dete, znaš, mnogo teže to sve prihvataš i znaš, pitaš ako ima li kraj, hoće li biti bolje, hoće se završiti ovaj ružan period i to. Ali ne znam, imala sam dosta ja sam dosta pričala i sa
psihologom, imala sam psihologa u školi, imala sam, ne znam, ja koliko god bila situacija loša u kući, uvijek sam na ovih pričala i sa roditeljima, imala sam ta uvijek nekako otvoren odnos, uvijek sam mogla da kažem daj se kako se osjećam, nisam ono kao plašala, da se plašim da kažem svoje osjećanje, imala sam tu komunikaciju i otvorenost sa njima da mogu da kažem e, teško mi je, loše se osjećamo, možemo da kao probamo malo da promenimo nešto i tako dalje. A Nina je, Nina je mlađa tebe. Kako je Nina to podnosila? Kako si ti sa Ninom funkcionisala? Jesi se u tim momentima nekim posvećivala mi kao da si je majka, da. Odnosno zaštitnički nastrojena bila ili kako je ovo? Uvijek sam imala ja, uvijek sam bila ja prema Nini onako. Čuvala sam je stalno, uvijek sam bila pored nje, uvijek sam gdje god da ja idem vodila je sa sobom. Nisam ono žela nikada. Naravno, to je više bilo ono kad mama nije tu, pa radi, pa ta, to je već kad su moji bili razdvojeni. Dok su bili zajedno, Nina je bila jako mala, bila je beba i mislim, ja sam učestvovala u svemu tome, ali nije ona bila svesna ničega. Tako da, kada je postala, ono, kad je odrasla i to, kad god sam imala priliku da budem sa njom, nije mi bilo teško. Ja sam ona sestra koja je uvijek vodila Ninu svuda sa sobom. Da li je to, ne znam, u kafić, sa drugaricama, ne znam, bioskop, predstava, šetnja. Je to neka potreba da bude uz tebe da je zaštitiš, da znaš da je pored tebi, da znaš da li se ništa loše neće dogoditi? Naravno, mama mu je uvijek bilo pozvano, hoćeš da ostane sa tobom ili da ostavim kod tati ili da ode, ne znam, kod negdje drugdje neko da je čuvao od familije. Ja sam uvijek žela da bude pored mene. Nekako uvijek mi je bilo kao, ono kao najsigurnije pored mene. Znam da joj ništa neće faliti. Jer ti je pred očima. Tako je, pred očima, a ona je obožavala da bude u mom društvu sa mnom, da se druži. Tako da, mislim da se zaista što se tiče Nina onako bila maksimalno posvećena sestra. Pa, znaš šta, to je mač sa dve oštrice. Nekako, s jedne strane ti je lakše zato što, ono, nema više svađa i ti kad je, kažem, ta negativna energija, to zaista iscrpljuje, ono kad osjećaš u vazduhu neku negativu, neku crnilo, onako, tenzija, loša, onako sve nemaš želju bukvalno da uđeš u svoju kuću. A s druge strane, ono, velika bol i velika praznina što njega ne truda. Pa, znam da sam, ono, dosta pričala sa njim, dosta sam pokušavala tim razgovorom da ga nekako trgnem, da mu objasnim da ne treba da... Jesi ga vidjela u tim momentima kada je bio pod dejstvom narkotika? Jesi. Kako je to bilo? Pa užas. Baš, znaš šta, to uopšte nije moj tata. Ne znam kako da ti objasnim. To nije... Oni galgi koliko ste vi upoznali, vidjeli, hvala Bogu, je to bio i pred kamerama 24 sata, 10 mjeseci, molim se da vidite kakav je on. Zaista jeste takav. To je tvoj tata? To je moj tata, da. A ovo je bio neki čovjek koji, ne znam, je pod nečim što ne može da se kao odupre, zaustavi, ali hoće, pa ne može, pa ga povuče taj to društvo, pa taj loš period, pa nemaština, pa ovo, pa ono. Ne znam, nije mi se svidio, nisam željela tako nikada da ga gledam, nekako, ne, totalno druga osoba. Da, to je bilo onako teško što se dešavalo to da... jednostavno on uđe u sve to, ja mislim znam, ono, uđeš u sve to, u taj haos i to te sve tako povuče da zaboraviš zaista šta je važno u životu i šta je ono što je prioritet i šta je ono što, čemu treba da se posvetiš i da daš 100% sebe. Ne tim, da kažem, glupostima, nego ljudima, bićima koji jednostavno žive zbog, ono, žive od tebe i ti si im, ono, sve na svetu. Da. Ti si. Tako da dešavalo se to tako da nije imao osjećaj u smislu da pozove, ali ne da je bezobrazan, da nešto se svađa, da te udari, ne, nikada, ne, to ne. Ovaj, i tada sam ja ono, pričala, dosta s tim razgovarala i zaista mislim da sam dosta imala udela u smislu toga da se on izvuči svega toga, da se trgne, da digne glavu, da kaže sebi ja ovo više ne želim ovakav život zbog svoje dece, tako da... Evo, iz ove sad stolice, danas, onako kako je danas, mogu da kažem zaista da sam jako ponosna na njega. Zato što to zaista jeste onako za aplauz i za, da kažem, pohvalu. Zato što ima dosta ljudi koji jednostavno ne mogu da izađu iz svega toga. I to traje godinama, da. To traje godinama i završi se nekad, nažalost, jako kobno. Nekad i ode zbog toga. Ti bojala će on završiti kopnju? Pa jesam se naravno bojala kao dete, ono, noš, šta će biti s njim, kako, šta, šta,
znaš, kako da ja zaustavim sve to, da ne dođe do toga, ne daj Bože, da se nešto desi, da njemu zdravlje, naše srce. Otkud znaš, ima tu raznih stvari. Kako sam starija, shvatila sam da sve više i više brinem za svoje roditelje. I imam taj neki, što ti kaže, zaštitnički, tu potrebu da ih držim kod sebe i da ih ono pazim, da ih čuvam, da im ništa ne fali. Ja sam sa svojim roditeljima 24 sata na vezi, bukvalno. Ali ne zato što sam kao plašim, jer imam kao moram to tako, nego imam jednostavnu potrebu. Voliš ih. Volim takav odnos, imam od uvek od malena i ne znam kad bi dan prošao da se mi ne čuvamo, to je nešto što meni bi bilo kao da nešto nije u redu. I dan danas, ono, uvek brinem, moj tata, ne znam, upadne u, ne znam, kao neku depresiju, u smislu nešto mu nije dan ili ima neki loš period, nešto, ja uvek ono brinem. I si dobro, kako si, dođi kod mene, nemoj da si sam, nemoj da upadaš u neke, ne znam, kao da si i ti roditelja, ne oni tebi. Pa dobro, jeste, ali znaš šta, imam ja dosta u okolini svoj tako to, jednostavno smatram da nekako su oni meni bili roditelji kad sam, ajde kažem, bila mala, ali kako sam ja starija, tako ja, ne jer oni to traže od mene, nego ja imam tu potrebu da se ponašam kao da su oni, ne kažem, neću kažem moja deca, ali kao da su, znaš, kao, ne, ono, moji, ja moram jednostavno da vodim račun u njima, da im ništa ne zanimljamo. Kad sam završala Artimedija, tada sam upisala fakultet na Singi Dunumu, turistički smer. Turizam i hotelijerstvo, jel? Tako je, da. Mm-hmm. I koji dan danas nisam završila, jako mi je žao zbog toga, planiram da završim. Koja si godina? Pa ja sam završila, ostala mi je godina. Znači tri si završila, četvrti ti ostala, okej. Ali eto, okolnosti su bile takve, život tako sam odlučila tim putem da krenem. Da sam ušla u reality i tamo sam se zarobila 3 godine i nekako sam sve to ostavila po strani. Ja smatram da mi je to greška. Ne, ajde kažem reality, nego to što prvo nisam sve završila. Školu i sve te studije i to i onda tek. A čekaj, upisala si turizam i hotelijerstvo, to znači si htjela se baviš... Nisam. Ne, iskreno nisam, neću da te lažem, nisam tela tima nikada se bavim. Moj očuh je završio taj smjer i taj fakultet, on mi je to predložio i preporučio, jer mi je rekao zaista da je odličan fakultet i da je smjer lak i da može da se završi super i da ima stvarno, da je zanimljivo. I ja sam toga upisala, to tela sam samo da imam završen, da imam fakultet, da imam diplomu, što da ne, mislim, to je nešto što zaista treba da imaš u životu. I zato sam upisala, nikad nisam planirala time da se bavim. Nikada, ali da. Dobro. Da kako mogu i da učim, i znam da učim, i super učim, i lako učim, ali nisam nikad bila, nikad me nije, nisam bila zainteresovana. Uh-huh. Mnogo su mi više zanimala neke nebitnije stvari i to mi je žao danas, sa 26 godina mi je žao što nisam više učila. Nisam imala neke neprijatne situacije, više su ljudi prilazili ono kao da razgovaraju sa mnom i to, da se upoznaju. Upoznala sam dosta drugarica tamo dok sam išla na fakultet, jako prijatnih i finih. Tad sam taj neki period dok sam išla tamo i družila se s tim drugaricama i to je ono kad sam krenula ono baš učestalo i da izlazim i tako to. Lep period, ali eto kažem, žao mi što to nisam još uvijek završila, planiram naravno. Sad da će biti taj fakultet, da ću pitati možda neki drugi, vidjet ću, ali sigurno ću završiti nekad u životu. U skorije vrijeme fakulteta. Da, treća godina fakulteta i ti, šta ti je kvrcnulo u glavi da kažeš ja želim da uđem u reality? Da li što su ti roditelji bili u reality? Pa ti to nije bilo baš strano. Zato nikad nisam htjela da uđu. Ja se sjećam kad su moji roditelji bili u reality, ja sam imala ono kao averzivnost neko. Baš zbog toga što su ljudi stalno kritikovali sve to što se nalazi, jako su iskreno tad, moram da kažem, reality jako bili zdraviji i normalniji i zabavniji. Pričamo o farmi, ono, tako je, veliki brat prvenstveno, onda i farma i sve. Znači sve je to bilo tako na nekom normalnom nivou, bilo je i tada, da kažem, svađa i svega toga, ali ne može se poredi svaki dan što gledamo, nažalost, to je stvarno katastrofa. Ja sam to tako zamišljala, kad sam ja ulazila u reality, kad sam ja pristala da uđem u reality, ja sam zamišljala da je to kao veliki brat, kao kad je moja mama bila, kao kad je Marko bio, ja sam to gledala. Tvoja mama i tvoj muž su bili tad u reality, a nisi mogla da sanjaš da će ti on postati muž. Ma kako, da mi bude on muž, ja bila, mislim, ja kažem, fan, ono, bila sam kikici i protezu, gledala sam njega i eno, kao, wow. I svi u školi, ono, vidimo Marka, devojčica, mislim, zaista je tako, ja nima pravi, mi se svi smije, kao šta pričaš to? Ali ne vidim šta je tu loše. Ej, onda su tad prvi put se pojavili na našim prostorima, prvi par ikada na javnoj televiziji, Ena i Marko, kao,
ajde kažem, klinci koji su prikazali te tako leptiriće, pa gledamo se sve i to je nama bilo kao wow. Ja mogu da kažem da sam bila fan. To je tad bilo u našoj školi, nisam samo to ja tako izmislila kao sad ne budu da sam neka budala koja je pratila reality pa kao nisam normalna. Opet kažem, moram da kažem da je to jako tad bilo drugačije. Može i onda kaže. Nije imalo veze s ovim, nismo mogli da gledamo ove boleštine ako što možemo gledamo da, danas. Da, to su i prvi reality. Tako je, ali jednostavno to je bio trend. Ja sam pratila trend u školi, cijeloj školi Nikola Tesla, svi su pričali o Marku i Eni. Znači o Mikiju, ne znam, sad će se Daliborka, bla bla bla. Svi su pričali o tome i ja sam naravno samo pratila taj trend, kako oni, tako i ja. Pričamo o tome, pišemo, crtamo, ide neki ideja, upalimo, ono, ne znam, na telefonu, da li na internetu, da li imala sam tad neki onaj, ali moglo je tada se isprti sve to. Onda točim kući, palim, B92 je bio, tako, ja da tako je, palim to, gledam, ono, da se čuo da ne propustim nešto, mislim. Da, to je to tamo. Ja sam to tako zamišljala, isto kad je mama bila, tada isto bila tako dobra to je bila, ekipa. To je bio drugi veliki brat, tako? To je on je bio prvi. Bio, tako je, on je baš bio prvi, a ovo je bio VIP, ono ta kasnije kad se sve to već izgradilo. I to su bili poznate ličnosti, ne znam, Lepa Lukić, Boki 13, Mira Škorić, znači svi ono normalci, zanimljivi ljudi, znači imali smo što da vidimo, Era Odenić, Bora Drljača, znaš kakva je ekipa. Znači Era Odenić i da. Čuveni Stiropol, to i dan danas pominjamo. Jeste, jeste, znači ono, uvek nešto smešno možeš da vidiš, kad god okreneš kanal, nešto se smiješno dešava. Yeah. Lepa Lukić, Boki 13 koji on se obuku onog slona, ide lavirin, ona mu priča ne zna gde je levo, gde je desno, znači haos. Znači nisam zamišljala da će se da se pretvara iz godine u godinu u takvu Sodomu, Gomoru, boleštinu, ne znam, negativu, loše stvari, bez granica, bez ikakvog onog stopa, ajmo kao ljudskosti malo. Ne, samo gaz. Yeah, oni su bili stvarno onako baš ono, uplašeni. Znam tačno kako to bilo, ja sam bila na moru, to je bio avgust i tadašnji prijatelj, mamin, me zvao i rekao mi je, ej, glavni ti su me zvali, raspituju se za tebe, kao zanimljiva si, misli ti kao čerka, ja sam tad bila samo čerka na Bele Gagija. Znači ja nisam bila Luna Đogani, ne znam, neko da je nešto se ljudi kao nešto znali za mene, znali su me tako. Kao, ajde da uđeš kao, ako bi ušla kao, ti bi bila jedina kao, ajde kažem, ćerka poznatih ličnosti, ljudima je to zanimljivo da vide kako se ti ponašaš, kakva si ti, šta voliš, šta ne voliš, kakva si, ne znam, kad se zaljubiš, onda kako meni to predstavlja. Znači, sad citiram ti kako mi je rečeno, to će biti zezanje, žurke, zadaci po ceo dan, neke zanimacije, nema ono dosada, nema svađa, nema ništa. Bit će neke životinje pa ćete vi njih da čuvate, da hranite, imat ćete laptop, Instagram svaki dan, jedan dan u nedelji, imat ćete komunikaciju sa svojima, pa ne znam, znači ne, sve ono što ništa toga nije bilo, to meni tako predstavljeno, da, onda moćete kao nekad da izađete, pa kao, to je kao zaista, kao real life reality, kao, kako je privat, kao život, tako ćeš tamo da živiš. I meni to zaista tako dobro zvučalo. Ja klinka 20 godina, zanimljivo mi je, ja volim izazove, ja sam takva, nisam ona mirna, povučana osoba, ja sam ono kao, ajmo u vatru, ajmo u vatru, razumiješ? I meni je to bilo, dugo sam jela, ja sam mjesec dana razmišljala da li hoću da uđem, jer iskreno bilo mi ono kao, najviše je bilo to razdajanje od porodice, jako, tad sam baš bila ono vezana za moje. I kao, kako ću ja vamo tamo, kad sam rekla mojima, mama je bila u fazonu, okej. Okay. Ako želiš, ajde, popričat ćemo, ajde, okej, okay, važi, ako tebi to, meni, kaže ono, meni niko nije mogu da zabrini, kad sam ja tela da uđem, neću ni ja tebi. Realno. Pošteno. E, a tad za tatu je bilo smiješno, jer tati sam javila te kad sam potpisala ugovor. Ja sam bila toliko, ono, iskreno, bilo mi malo više frka njemu da kažem, jer on je bio fazon da nikada, nemoj ti reality, ti nisi za to, mislim, fazon, nema potrebe ti da se izlažeš kamerama i to, jer on nekako, ajde, on je imao malo te neka negativnije iskustva u reality od mame, pa je onda zbog toga pričao, imao je baš to sa ti svađa i to, mama nije toliko, jer je drugačija koncepcija Veliki brat Parma, totalno drugačije bilo. I onda on nije baš bio, i onda bilo mi frka da kažem, ali sam znala da će me podržiti, pa idem ja da potpišu, pa će njemu da kažem, on će to da razume, znači. I to je bilo tako, onda danas to priča kad pričamo nešto, on se smije tome, kaže, zamisli ti, ona mene zove, izlazi iz te ustanova gdje je potpisala i zove ona mene, kaže,
tata, ja ću ući u reality, a što misliš ti o tome? On kaže, pa ne znam, ja sam potpisala ugovor, ali ti meni reci šta ti misliš o tome. Kaže, ja ne mogu da verujem, znači kako je to bilo, njemu je to onako bilo, ne može da verujem, da ga pre toga nisam nisi pitala. Nisi kao pitala, tako je, naravno. Ne znam, znala sam da će me on podržati, nisam se ono kao... Nisam tela kao pre toga, znaš. Lakše bi bilo da potpišem, pa svima on te kao da kaže. Evo, bilo krivo što si rekla mami, a njemu nisi. Što se s mamom konsultovala sa njim. Pa nije, sad on to komentarisao, sigurno jest. Ali nije to bila moja neka loša namera, sad ne misli ljudi da sam njetala njega nešto da odstranim. Nego jednostavno, u tom nekom ludilu, mama je išla sa mnom tamo, gde sam potpisivala, a on nije tad nešto bio tu i onda sam ja ono bukvalno to sve na brzinu samo da bi ušla. Mm-hmm. Ja sam se pašala da će on nešto svi da se nešto bune, a ja sam baš zatetala da ću da uđem i ja sam se spremila, bila psihički i sedila i kupila i krpice i sve i idem tamo i to je to. Opet doživljavaš nekako, kroz celu svoju život doživljavaš neke baš onako velike oscilacije. Gore, dole, da. Jeste, gore, dole. Dogodi se to da se prvi put pred kamerama dogodi prevara, ajde tako, ali tako, prvi put se dogodi prevara s njegove strane. Ti si tu slobodna devojka, tebe tu u suštini ništa ne zanima, zato što nikog ti ne varaš. Dobro, ali ipak sam trebala da razmišljam u posljedicama za sebe, ajde kažem, ajde zanajmarimo sve ostale. Trebala sam da razmišljam šta će sa mnom biti kad to uradim, a onda, a pogotovo šta će biti s mojom porodicom. Ne mogu nikada kažem da ja nisam kao ja tu, kao ništa. Sela sam ja i sve je prošlo. Jednostavno, trebala sam i takako da razmišljam. Iz ove perspektive, ja pretpostavljam da nikada tako nešto ne bi više ponovila nikada. Sa čovjekom koji je zauzet. Nikada. I pre toga da si me pitao nikada, rekla bi nikad u životu. Prvo što sam ja, ajde da kažem, dete razvedenih roditelja, ja sam ono, uvijek bila veliki protivnik toga da znaš kao, da se ljudi razdvajaju zbog neke treće osobe, da, jer su se moji donekad zbog toga rastali. I onda kao, zašto bih ja želela nekome da upropastim ili nekog razvojim osobe koja se vole. To mi je bilo kao... E pa kako žena tog stava da se takve stvari dogode? Ili ne razumeš? E pa naravno. Ajde, postoje žene koje nemaju taj stav. Naravno. Koje su upozorno, volim ovo, ja sam slobodna. Naravno, ne, ja moram da ti kažem, ovako. Šta god je tebi sad dogovorila na ovo pitanje? Ljudi će uvoj dogovore, aha, ma šta, ma to nije, ništa nije opravdanje za što god ja tebi sad da kažem. Kako ja mogu takva sa tim stavom da uradimo nešto ovako. Jednostavno, ti, neko ko nije bio u tom prostoru, s tim, kažem, nemaju za ljudi s tim, nego s ljudima sa, koje ne poznaje, sa odvojen od svojih, totalno, ono što su oni rekli, realan život, totalno nije realan život. Znači, iskrivljena slika. Totalno, svi koji kažu da je tamo realan život, realna priča, sve real, ne nije. Sve je suprotno od toga. Ja mogu da garantujem, svi su da kažem, ja kao ja danas, evo, a i mogu da kažu ljudi koji žive sa mnom, moj muž, koji su u mom životu, moji roditelji, moje sestre, da ja, neću kažem, 100% nisam, ali ono što sam ja tamo u sebi prouzrokovala, što sam bila, nikad to ranije nisam osjetila. Te emocije koje sam tamo osjetila. Nikad u privatnom životu. Nekad, toliki bes, toliku ljutnju, toliku neku odvratnu emociju ili ovo drugo, toliku lepu, toliku teletiriće. Sve je apsolutno drugačije. U meni je, tako kako sam ja to doživjela njega, nema veze s onim kako bi to možda gledala da sam bila napolje. Kao oženjen muškarac, ima ženu kod kuće i tako dalje. Ja sam njega gledala kao neko ko je, kako se ponašao, slobodan. I tako mi je to i predstavljeno. I tako sam se i osjećala. Ti u tom trenutku, ne znam sad kako da se izrazim stvarno, zaista nisam imala predstavu, osjećaj da radim nešto pogrešno. I osjećaj on zauzet. U tom trenutku ne. I jel te je hladan tuš oblio, odnosno realnost ti se vratila kada si vidjela osobu koja je ušla na vrata? Tako je. Tate, ono, a tada je bilo kasno. Realnost, to je naravno, to. Naravno, tada je bilo kasno. Tada je jako bilo kasno i tada je bilo ili se skloni ili uhvati za ruku. A ja sam izabrala da uhvatim za ruku. Zašto? Zato što sam se možda plašila da neću moći da izdržim sve to sama. Eto, možda je iskreno ti kažem danas kad razmislim da je to najveća razlika. Niti ljubav tolika i moram danas da kažem da ja mislim da je to bila više neka strast
sa obe strane, evo danas kad gledam, i da je više bilo to, ajde da preguram sve ovo, samo da ne budem sama. Da ne moram sve ovo sama da nosim na svojim leđima. Jer sam bila svesna kad je ono ušao šta se zapravo desilo, šta sam ja zapravo uradila. E onda sam se uplašila. I sve ostalo sam ono kao... Sve ostalo, da, jasno. Još jedna stvar koja mi je takođe bitna jeste da si ti tada doživala jedan brodolom, ljubavni brodolom kad ste se rastali i da si bila u jako teškom stanju, da, psihičkom stanju, da. Sećam, imala sam intervju s tobom, da si rekao da ideš kod psihijatra, da ti treba stručna pomoć, to je jako lepo. Da, išla sam, da. I onda nam je svima bio šok, ok, sve se desilo u prvoj zadruzi, ti ulaziš u drugu zadrugu. Šta je ovoj ženi, bukvalno, ono, zar ti nije bilo dosta, razumeš? Veruj mi, samo ja znam kako mi je bilo što sam uopšte morala da uđem u drugu zadrugu. Znači morala si? Naravno, znači, morala zbog sebe. To je bio jedini, ja znam samo što sam ja prolazila u svoje četiri zida dok nisam ušla u zadrugu. Možda nam kažeš malo po šta si prolazila? Golgotu, haos, psihički, nervni slomovi po ceo dan, svaki dan, nesreća, tuga, bol, bes, bila sam jako ljuta, a vidi, smela sam. Niko nije meni smeo da priča, da mi kaže, ti ljubavice. Naravno, bilo mi je neprijetno, ali nije ni to bilo toliko, ja sam izlazila i tekako i družila sam se, evo i s Markom sam izlazila i sve, to nije bio nikakav problem. Jednostavno sam bila jako ljuta na sebe. Jako sam bila ljuta na sebe. Ulazi, ti je pomislila da imaš ruku na sebe? Ne, nikada. Nikada nisam pomislila na to. Jako sam se užasno osjećala mnogo puta. Jer opće nekad su toliko loše. Ne, nisam nikad, baš u taj stadion nisam. Bila sam jako ljuta na sebe, jer tad tek stigne realnost, ko što će sve da stigne uvijek u životu, ono kao šta je uradio, to mora i da plati. Tad me sve stiglo, tad sam sve skontala, shvatila ko je zašto sve uradio, šta je bilo istinito, šta nije bilo istinito i iskreno. I ta mi je bilo, onda kad sam vidjela svoje roditelje koji su smršali po 20 kila oboje i svoje sestre koje su, ne znam, ono, išle u školu u pognute glave, e, tad mi je bilo ono kao, ne mogu očima sebe da gledam. Bilo ti teško jer si ti bila u stvari uzrok njihovog bola, naravno, nesreće. Samo ja, pa ko drugi? Šta mi briga za druge ljude? Oni su bili maksimalno uz mene. Ti je mala nešto rekla? Nisu mi ništa rekla. Bile su, one su samo mene toliko bile poželele i toliko su želele samo da budu uz mene. Nismo se odvajali, bukvalno. Svi smo bili stalno zajedno tih dva mjeseca dok nisam ušla u drugu sezonu. Nismo se odvajali. Svi smo bili, tad su bili, ajde kažem, odnosi odlični među mojih roditelja. I tad smo svi zaista bili kao jedno. Jesu se oni tada spojili upravo zbog tebe? Ja mislim da ih je ta zadruga baš bila spojila. I da su bili, tad su bili, mislim, nikad boljim odnosima. I svi, moji očuh i tata su zaista bili bliski. Kompaktni i sjedinjeni. Da, jednostavno su bili ono kao, mi kakva god da je ona, mi branimo nju i to je to. Možda tako da kažu. Tako mogu da kažu, to tako govore ljudi koji to tako vide. Ali ja mogu da kažem da ja nisam ušla da se operem. Ja sam ušla da se spasim. Kako? U smislu da spasim svoju dušu, svoj um, da nađem, da se vratim tamo na ono mesto gde sam sebi oduzela taj mir i to... A što si misla ćeš spasiti kroz zadrugu? Mogu se spasiti kroz odlaske kod psihijatra? Pa evo da ti kažem zašto. Zato što to je bio jedini način da ljude vide zaista kakva sam ja. Da sam se ja u prvoj sezoni upila u nešto, naravno svojevoljno, upila u nešto što me je totalno, da kažem, iskrivilo u smislu da sam pokazala samo one loše stvari. Od kojih ne bežim, ja jesam tako, ja plačem kada sam se svađam sa partnerom i jesam drama queen, i jesam razmažena i izderem se i uvredim. Ja ne kažem da ja nisam takva, zaista, ali da ja nisam loš čovjek, da ja nisam veštica, monstrum koji je ušao u reality da odvoji dve osobe koje se mnogo vole i doće da im upropasti njihovu instituciju braka. Ne, ja to nisam planirala za mišlje, nisam želela da se to desi. Ja sam ušla u drugu sezonu da ljudima pokažem da sam jedna devojčica tada još koja je pred kojom je život, koja je puna života, pozitive, koja želi da se druži, koja želi da se zaljubljuje još, da veruje u ljubav i da pokažem da ja zaista nisam želela nikome da navodim, da priuštim loše. Eto, to je bilo. Jer to je bio jedini način da ja sutra
mogu opet da izađem na ulicu, da se osjećam lepo i da, i da, da to bude neka vrsta moje pobjede. Ne bukvalno pobjede, kao da držim trofej u ruci, meni to ništa ne znači. Meni je značilo da ja se prvo da, da prebolim to što se sve desilo, znači sve, ceo taj period, da izbacim iz sebe to loše, e da nastavim onda dalje i da pokažem zaista ko sam ja. I mislim da sam to uradila. I zato sam i pobjedila. Ne, nisam ušla u oči, ušla sam ranjiva. Ušla sam onako oprezna, jako nepoverljiva i onako, znaš, svima sam bila na nekoj, mnogo je tu muškaraca koji su ulazili, koji su pokušavali odmah na početku meni da se udvaraju. Kako reći da gdje se zamorila? Pa neću sada da imenuje bilo koga da se tu javljaju preko mene, ne mogu samo. No marketing za džabe. Ovaj, bilo je dosta, kogod je ulaziš kao ta priča, Luna, znamo svi da će na nju da upali priča, pa ajmo kao ulazimo, ajde naš ono flertu, mnogi su stvarno zaista pokušavali. Ali ja sam bila toliko ono, prvo mi se nijedna nije svideo, to prvo drugo ni sa kim nisam osjetila to nešto. Treće, bila sam jako ono kao, talk to my hand, kao, znaš, kao ja i muškarci, nikako. Tako da, e tako sam ušla i to je trajalo par, ono, par mjeseci, ja da kažem, kad sam ušla u septembru, znači do, ajde kažem, do decembra sam bila, do kraja decembra sam bila u tom fazonu kao, znaš kao, ne zanima me niko, od muškaraca, muški pol, presretan za mene i to je to. Gospodin Miljković je promenio sve, jel? Da. Kad si ostala taj prvi moment da se on sve tebi dopada? Dobro, uvijek sam ja osjećala te neke, da kažem, onako neki čudan osjećaj, što je na stomaku, ono kada, kada se zaljubiš, pa to onako nešto, kao da ti je muka, ali ti nije kako muka, pa će boli uvek? Stomak. Uvek ne, uvek, u smislu, ne, kad je ušao u drugu sezonu, znači sad će kad se pojavio na vratima, znaš, nije to bilo kao da sam ja, ono, znaš, ne, nisam nikad mogla da stavim isti rang njega i koga da dam za primjer, ajde, nekog s kim sam ja, ajde, Pavle, David, ti muškarci koji su mi, evo, dan danas su mi ostali drugari. Mm-hmm. Znaš, ne mogu da, ono, svima kad sediš, znaš, ono, drugari smo, nema tu nikakve hemije, ništa, ono, sve, jako su nas, povezivali su me sa svima njima, ono, bila sam uvijek ono, e, pa sa njim, znaš, uvijek sam nešto, ono, nešto mi neka mučnina u stomaku, ono, sedimo, meni muka, znaš, ono, ne znam kako ti objasnim, on s drugom devojkom, meni muka. Znaš, što mi je govorilo da nešto nije u redu, ako sam ja bila u zonu, ne, nikako, kaki, pogotovo on. Ja sam bila ubeđena da on nikad ne bi bio sam. A kakva zašto? Luna? On nekako, zato što je gledao mene... Hladan, arrogantan... Ne zbog toga, ne, meni je to baš bilo zanimljivo što je on tako, zato što me je gledao onako... Zašto žene to vole? Pa vole, ko voli muškarca koji se daje na tasni, koji ono, koji izvoli, evo ja sam tvoj, izvolite. Ali za takvim Luna uvek patimo, tim arrogan... Mislim, pa, baš, ali, pa ne možemo, to vole. Sve ti koje kažu da uđu u vezu s tim, ako neću kažem ne kurs, neću da vređem, ali hoće kažem s tim što nemaju brati svoj stav, sve može, sve, kako ti kažeš, važi gore glava, razumiješ? E onda pa se par mjeseci onda šutnu, te smore ih i čao. E, sve se ovi one... drže pažnje. Sve se one lože nove koji su arogantni, malo drže do sebe, ne pokazuju sve nas na tacni, malo su tako tajanstveni, e pa meni se to svidelo. Ja, meni se pa nisi, ja sam vidi, ja sam ono, imala u glavi, ja moram da se smolim sa njim, kad će to biti, ne znam, ali opet ti kažem, imala sam tu kočenicu što sam je bila ubeđena da se ja njemu ne sviđam. A zašto? Zato što me je prvo gledao očajno u onoj sezoni prvoj, mučenu, napaćenu, sa 40 kila, nikakvu, najgorim mogućim, nikad me niko tako mi zanima, mislim, nije video. Sad ću onda se smuo sam. Ali nisam tako ušla u drugu sezonu i mislim da mu se to i svidalo, ja sam se skroz ono bila nekako ovdje. Vratila sam se zapravo u onu Lunu koju jesam, ta vrcava, zanimljiva, zavodljiva, pa sam se malo i gujala, pa sam postala zgodna, dobila sam obline. I još sam imam te moje to, koketirala sam s njim, tako nekad nesvjesno, nekad svjesno, nekad namjerno, nekad naš. E, tu sam ga mislim dobila, ali opet hoću kažem da prije toga zaista nisam mislila da bi on nikad bio sa mnom. Nekako sam bila ubeđena, jer znam s kakvim devojkama je bio, znam kakve devojke ono, je pričao tamo da mu se sviđaju, nemaju veze sa mnom. Sve su uvijek bile tamnopute, drugačije su, ne znam, od mene skroz i onda ja nekako mi je bilo u zonu zašto bi se njemu svidala. Nemam ni jednu, ono kao, ni jednu stvar koja bi se njemu možda svidala kod mene. Eto, tako sam ja mislila. I kad si shvatila da si pogrešila, kad sam shvatila sam kad sam vidjela da... Ne znam, kad smo počeli da odgovaramo na pitanje vezano za nas,
I onda tako se nekad zbuni malo, pa ne zna šta će da kaže, pa, pa se zacrveni onako. E pa to mi je bilo onako malo nešto, to sam počela da osjećam, ali opet sam bila ubeđena da to samo ono kao prazna priča, znaš. E onda kada je došao taj 14. januar, ta Srpska nova godina, mi smo se kao pre toga zezali da ćemo se mi smuvati to veče, jer su nas stalno kao, potencirali su stalno smuvati, smuvati, znaš, ja sam mislila, ajde kao, znaš, kao iz prdnje, da se smuvamo, da im ispunimo tu želju i to je to. Međutim, ovaj, ja sam to večer ono zacrtala, da ću ja njega da smuvam večeras. I ja sam njemu prišla, prvo sećam se, mi sada je na kauču. I prišla sam mu i tu sam počela ono kao da koketiram, da pričam nešto nevezano. I tu je sve nekako spontano išlo. Počeli smo da plešemo, vamo tamo, onda je bio taj ćevap poljubac. E onda smo, onda je tu pukla strast, kako su nam se valjda usne dodirnule, tako sam ono valjda, tu smo valjda oboje ono više bili, pa znamo, ajde više što čekamo, brate, ono, mjesecima se muvamo unazad. Ne, kao, da, da, ne direktno, na daljini, kao, da. I onda ništa, e onda kad smo se smuvali, onda je on meni na kraju tu priznao da me 6 mjeseci unazad muvao. I onda sam bilo u fazonu tu, kako nisam videla. Jel moguće da sam toliko lošu procenu imala, ono, kao, znaš, kao, ja sam samo čekala da on nešto kaže, ali on nikad nije htio da kaže konkretno, direktno za mene. Već je to nešto ono, nešto kruži, kruži, pa... Šta, on htio da ti njega u stvari smuša, ne ono? Pa moguće, pa pitajte njega, ne znam, moguće da je... Moguće da je čekao da ja napravim taj prvi korak, da. Koliko niste bili zajedno? Pa jedno mjesec dana, napolju. Da. Mjesec dana nismo bili zajedno. Niste bili zajedno mjesec dana. Šta si mu zamerala? Pa svađali smo se mnogo bili, taj period. Čak sam, mislim, taj period kad sam se, mislim, danas slikala sam se za vas u onom vešu nekom djelom. Svijeliko sam bila naraspoložena. Evo, nek ti kažem. Mislim da će nas ubiti, ali bukvalno se može da nas ubije snimanje. Ja sam bila tako nervozna i luta i nikakva. Ono, oče se slika, ali ja kažem da je dobra slika. A ja, toko sam se trudila da se to ne vidi, toko sam glumila tu neko kao bići mood, da sam dosta radila i snimala sam spotove i nisam želela da se to nekako... da se to reflektuje na moj posao tada i da ljudi vide da sam zaista onako bez veze. I zapravo ja tad kad sam tako u tom stanju, tad najviše onako i grize. Da, tad sam ono kao... da, kad si kidala što se tiče posle. Da, da, da. Pa nešto je bilo, ne znam, kao ti nisi devojka za mene, bla, bla, bla. I aj, to aj, me... aj, da, i to me je nešto bilo uvredilo, baš onako, jer mene to kad udaraš na to kakva sam ja devojka zbog moje prošlosti, onda ja odmah tu, znaš, onako sam sam bez veze. Mm-hmm. I onda smo se tu ono kao, to je bilo samo delić, a nastalo je zbog toga što sam ja nešto uradila i onda je on meni to rekao i onda smo to se produbilo. Znaš kakaj ne svađa od mrvice pa dođe do slona. Do slona, da. E, i tu smo Saša nešto na drugom rekli i tu smo odlučili da više ne možemo da budemo zajedno i tako smo se bukvalno različili. Znaš šta? Zato što sam bila ljuta. Ovdje nisam bila ljuta. Ovdje sam bila ono kao, ono, ranjiva, znaš, ono kao, šta ću, tako mi je, kako mi je to. A ovdje sam bila ljuta, onako, znaš, kao, ti si me uvredio, sad ćeš da vidiš, znaš, ono kao, nekako meni kad proradi taj bes, taj inat, on to zna i dan danas, inat kad u meni proradi, ja ne pokazujem kako mi je teško, znaš. Mm-hmm. I tu sam tako to gazila, još, imala sam sveće što sam tad baš dosta radila i to mi je nekako odlačilo pažu, stvarno sam putovala, imala sam stvarno snimala, ja sam snimala sam spot puca u tom stanju, a kakav spot puca. Znači ja tu pucam, ono, nikad nisam bolje izgledala, yes. A tad je to večer on u nekoj emisiji rekao da on možda nikad ne mi ni bio samo da nije ušao reality. To mi još više, znači kao da je znao, da još više me je razljutio, e tu sam, e sad ćeš da vidiš šta si izgubio, e sad ćeš da vidiš. E tako sam snimala spot u tom stanju. I pokazala si mu šta je izgubio, zato što tako se mu jako brzo vratio. Vratio se jako brzo. Ja odem, izađem u restoran s drugaricama, popijem 2 čaše vina, uzem od drugarice telefon, pošaljem mu volim te. Sa drugog broja, kao, znaš, on kao ne zna ko je. I onda on meni ujutru, blokira me na drugom na mrežama, i onda on meni uzme, napiše, odblokira me ujutru, napiše mi što to radi, što me remeti, što mi piše, što me voliš, i onda ja pa eto tako, i onda on ne zna sutradan, on dođe, kaže ajde izađe, ajde da se vidimo ispod zgrada, ja izađem, onda se tu pa posvađamo, znaš ono to kad si u toku raskida, pa nekako opet se prebacuje sve ono što smo na drugom uradili. Uvek se to radi, ja ne znam zašto, ali uvek. E, pa tako je bilo ništa i onda to jedno, onda taj 14. januar je čuveno bilo ta naši kao godinu dana koju smo toliko čekali da doživimo, da proslavimo, a mi tad nismo bili zajedno. I onda on to večer poželio da me vidi i tad smo se to večer vidjeli i tu smo se... 14. januar? Tako je, tu smo se pomirili. Tu odmah se to znao, čemu se mi ugledali, oboje, jednostavno, to je ono, nismo mogli više da izdržimo. Si bila
u drugom stanju. Ili možda bolje to po... Ili možda bolje Marko da postoji... Slobodno možda da pitaš, mislim da nisam nikad bolja bila. Jako sam bila fina u drugom stanju, jako sam bila spokojna, mirna, normalna, opuštena. Sve sam htjela, sve sam mogla. Imala znači sam... nije bila razmažena? Nisam. Ono, tražila sam nekad mi napravi špagete, ono najbolje koje vam pravi, to je to, ništa spetno. Sina želim, već ako sad drugo dijete hoću djenci. Pa planirate, mislim, ono? Planiramo, naravno, samo čekamo pravi trenutak za to. Dobro, dobro. Umjerili smo se mi 14. januara, pa smo krili to zbog haosa ljudi oko nas. I onda smo, ovaj, kad je on odlučio dođu u zadrugu 3, pitao me prvo šta ti mičeš o tome, ja sam rekla idi ako on, mislim, svakako tad niko nije znao da smo mi zajedno, kao idi ako misliš da je to dobro, da tebe treba da on zaradiš novac, sve to okej. Okay. I on je pristao da uđe i tad smo se dogovorili da ne budemo zajedno, jer nekako mi je bilo ono kao da ulazi zauzet unutra, taj pritisak, sve ja napolju, onda te idu te teorije, pa spajaju ga s devojkama i to nekako mi je to bilo kao ako je suđeno da budemo zajedno, bit ćemo kad izđeš, ako nije, nećemo biti i to je i to. Bilo, međutim, nije bilo, nego sam ja ušla kao furija u zadrugu, u reality, ja nisam mogla da ga gledam više kako obleću oko njega i zajedno tako smo ostali zajedno. On kad je ušao u zadrugu, ja sam rekla kao laknulo mi je, kao nema, ajde kao možda je bolje ovako, da ne moram taman da kažem nikome da smo se pomirili, to mi je bilo kao ono najteži deo. Ovaj, zbog toga što znaš kakva je bila priča, ona, niko nije bio za njega i to. I onda ovaj, sam ja bila fazonu, hajde kao laknulo mi je što je ušao unutra, nema veze, on ono, svako će svojim putem da krene ili ćemo se naći kad izađe pa ćemo da budemo zajedno. Međutim, on kad je ušao unutra, meni nije bilo dobro. Ja kad sam ga vidjela tamo bez mene, onda su ove sve pomamile oko njega. Ja sam to počela da govorim, fazonu, ne. On, ja njega volim i još ću da budem s njim. Žal, zvala si produkciju i rekla ubacujte. Ne, nešto kako to je bilo, ja sam dopisivala sa gazdaricom i ona je bila pozorna kao ti voliš još uvijek Marka, bi ti ušao, sam rekla ne, volim ga, ne bi ušao, ona kao opušteno, znaš. E onda su oni počeli da potenciraju tu priču sa tom jednom devojkom, da ga ono baš što pre zakažu, ulazim, ono, samo završim ove nastupe i ulećem ja unutra. Nikada. Zajedno li odvojeno sve jedno? Nikada. Ni u kakvom sastavu, što se mene tiče, ne bih ušao. Ni za koje pare? Ni za koje pare. Nema cijena. Kažu, svako ima cijenu. Nema. Moja ćerka nema cijenu. Odlično. Luna, hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala tebi.